Kada mu ja dolazi, pa se, nekog se svaku noć u pet ujutru ispovraćan, karmin po košulji, ono, fata, otvara vrata, šest ujutru. Znaš šta je stari legend? Ne znam. I on fa, to ljubi, kaže, ali mujo, dokle je vremišala? Evo, pola godine svaku noć izlaziš, to su kurve, to je alkohol, dolaziš mi pija, a ja ustaj ujutru za decu, spremaj do ručak, kad odu u školu, odvezem vrate, spremam ručak za tebe, čistim kuću, idem po njih u školu, vratim, odem na trening, vratim ih s treninga, tebi napravim večeru, brate, a ti radiš ovo. I on ju gleda iz Agrika, ali Fato, mi smo tim.